Dobroveče svima. Hvala vam što ste okupili u ovolikom broju za našu prvu tribinu, koja se zove Nauka u medijima. Ovo je inače prva tribina naučnog kafea i nadam se da ćete i sledeća tribina da budete ovako mnogobrojni. Hvala. Sada detaljnije sa tim ko sam i šta radimo će vas upoznati moj kolega Vladimir. Dobroveče svima i od mene. Mi smo Maja Krolija i Vladimir Cikićin iz Kluba studenta sociologije i ovo je zapravo projekat se zove Naučni kafe i ima cilj da cilj je zapravo popularizacija nauke, to jest razgovori između profesora univerziteta i istraživača sa publikom o temama zapravo koje su teme i svakodnevnice koje su bitne, a koje nam se čini da su u medijima često neadekvatno predstavljene, da ih često prati veliki broj zabluda, senzacionalizam i tako dalje. I plan nam je do kraja godine da organizujemo pet tribina zapravo. I ovo je prva koju organizujemo, koja je na neki način uvod u sve ostale koje ćemo raditi. I sada bih vam predstavio naše goste večeras. Gosti su redom Tijana Prodanović, astrofizičarka, profesorka na Prirodno-matematičkom fakultetu u Novom Sadu i popularizatorka nauke. Ona je aktivna organizacija festivala nauke, noći istraživača i brojnih drugih dešavanja u našem gradu. Zatim Oliver Tošković, profesor na odeljenju za psihologiju Filozofskog fakulteta u Beogradu, saradnik laboratorije za eksperimentalnu psihologiju, saradnik brojnih instituta, petničar takođe pisao mnoge tekstove za Politikin zabavnik i portal nauka na sajtu B92, i Aleksej Kišiuhas, asistent nauke za sociologiju, asistent i dalje, jel? Još kratko, pa onda napreduje. Nauka za sociologiju na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu i kolumnista dnevnog lista Danas, magazina Esquire i portala Vice. Bio Playboy jeste. Dakle, dobro večer našim gostima večeras. I možemo odmah da počnemo sa prvim pitanjem. Naša nekakva ideja je da krenemo baš od početka, od basics. Aleksi, evo možemo tebe da počnemo. Možeš nam reći šta je zapravo nauka i šta je razlika od ostalih načina saznavanja stvarnosti i šta je razlika od pseudonauke i zašto misliš, ako misliš, da je značajno imati naučno edukovanu, informisanu javnost, to jest približiti nauku javnosti. To je sad puno pitanja i nije sad fazan da ovde držim predavanje šta je nauka, o tome bismo mogli da drobimo satima i bilo bi zanimljivo, ali ovako, što kažu od jednom, mislim da je popularna zabluda u javnosti o tome da nauku čini skup činjenica koje se zatim trebaju saznati i da je u tom nerazumevanju onoga šta nauka zapravo jeste očitan i naš problem sa upravo razumevanjem nauke u javnosti. Dakle, nauka je pre svega metod ili način posmatranja sveta i stvarnosti koji se razvija u jednom određenom istorijskom periodu, koji je implicitno bio prisutan naravno i pre tog perioda, govorimo o 17. veku, sve do danas. Dakle, način posmatranja stvarnosti koji počiva na skepticizmu, na kritičkom mišljenju, na eksperimentisanju i koji zapravo svoje znanje o svetu temelje na dokazima. Dakle, činjenice se menjaju, Pluton je malo planeta, malo nije i tako dalje, ali način na koji dolazimo do tog saznanja o tome da on jeste ili nije je taj koji je ključni i koji čini zapravo diferencije specifika nauke. U tom smislu nauka se razlikuje od drugih sistema mišljenja ili sticanja znanja, od, ne znam, umetnosti, od religije i tako dalje, jer ona svoja znanja, kao što sam rekao, zasniva pre svega na dokazima, a ne ili na autoritetu dokaza, a ne na autoritetima kao što su, ne znam, otkrovenje, kao što su dogme, kao što je
tradicija, tako je od uvek bilo i tako dalje. I ta vrsta pristupa je zapravo ona koja je revolucionarna i ona koja je izmenila svet, duboko sam uveren, na bolje u tih proteklih koliko godina, kada je došlo do tog neobičnog spoja između filozofije, jel, i nekog zanatstva ili praktičnog bacanja različitih kugli tamo sa tornja u Pizi i tako dalje. Jel? Dakle, ta vrsta priče je pre svega važna i to je, mislim, ono što se ne razumeva, jel? Na kraju krajeva i među ljudima. A što je važno, da i sada ne oduzimam previše vremena, da i dodao bih, ajde sad i ovako, da obećao sam da neću da predajem, nauka je bez puno romantizacije ili bez puno poetike u svemu tome, moje duboko uverenje jeste da je nauka neka vrsta mogućnosti da zaista dosegnemo ono što je na određen način besmrtno. Jel? Da čovek smrtan kakav jeste dosegne tu besmrtnost, jer, kako da kažem, teorija evolucije putem prirodne selekcije će funkcionisati i kada ljudi više ne bude. I ona funkcioniše na drugim planetama ukoliko tamo ima nekog života. I naše otkriće te činjenice, jel, predstavlja istinski, verujemo, to naše približavanje besmrtnosti. Rekao, ne besmrtnosti u smislu slave ili šta ja znam, ili kako je to rekao Woody Allen, ne želim da budem besmrtan putem mog dela, nego besmrtan tako što neću da umrem. Dakle, ne te metafizičke besmrtnosti, nego zaista otkrića nečega fundamentalno univerzalnog i kako da kažem, vanvremenskog na određeni način. Hvala, Aleksej. Pitanje za Tijanu. Koliko je po tvojom mišljenju, pošto je tema dakle ove tribine nauka u medijima, pa me interesuje koliko je po tvojom mišljenju javnost uopšte u stanju da se kritički postavi prema informacijama? Pošto sam sada čula od Aleksija da je nauka, da nauka podrazumeva i kritičko mišljenje, odnosno razvoj kritičkog mišljenja, pa nas interesuje šta ti misliš koliko je današnja javnost uopšte u stanju da se kritički postavi prema informacijama? Pa nije. Kratko i jasno, nije, nedovoljno, u stvari zabrinjavajuće mnogo nije u stanju. Mislim, zato smo ovde da pričamo o vezi između nauke medija i značaju medija u boljem, da kažem, razumevanju nauke i odgovornosti koje to nosi sa sobom. Baš zato što mislim da javnost danas nije dovoljno sposobna da kritički sagledava to more informacija koje se danas stavlja pred nas svakog dana. I to je danas, znači, potrebnije nego ikada. S jedne strane, internet je donao potpunu revoluciju u vezi kako se razmenju informacije i, da kažem, oslobođenje. Onako, danas možete da se obrazujete bez da idete na fakultet, imate gomilu online, free, besplatnih kurseva, ali s druge strane sve više počinjemo da vidimo efekte tog mnoštva informacija od kojih je sve više loših informacija, informacija loše kvaliteta, znači koje nisu činjenice naučno potvrđene, i toga u sprezi sa tim što javnost ne zna više da tumači te informacije, ne zna da napravi razliku između toga što je dobra informacija, šta je loša informacija. I danas bilo koju izjavu da napišete u neki pretraživač, da radite pretragu u poziciji i u negaciji, znači u pozitivnom izrazu i u negativnom, znači naći ćete argumente i za jedan i za drugi stav, i onda je na vama da shvatite. Sad to više nije stvar mišljenja, ne pričamo o tome da li je, ne znam, koja zgrada, koja slika lepa ili nije, mislim, pričamo o tome da li nešto jeste činjenica, da li jeste tako, da li jeste naučno potkrepljeno ili nije. I sad, kako iz tog mora informacija to napraviti, tu razliku, kako to odlučiti, i najbolji, najskoriji, prilično zabrinjavajući primjer toga koliko javnost, mislim, koliko ljudi nisu u stanju da naprave tu razliku, vidimo na slučaju vakcina i čitave euforije oko vakcinacije i masovnog nevakcinisanja dece i pojave nekih
bolesti koje su bile iskorenjene, što opet nosi s ovom sad već neke vrlo ozbiljne posledice. I sad to postaje, ja sam lično sad na granici toga da razmišljam da li mi je zaista ono internet i sve te, ta sloboda informacije koju imamo blagoslov, jer smo sad već na granici da to postaje prokletstvo, da će početi da donosi uskoro više štete nego koristi. I to je sve okej da imate toliko informacije, to je potpuno okej da svako može da kaže šta god. I to je okej dogod, s druge strane, vi znate da napravite razliku toga. Sad, jedan deo odgovora leži na nama, na naučnicima, na ljudima u obrazovnom sistemu, da obrazujemo, da edukujemo kako napraviti tu granicu, da naučimo ljude tom naučnom metodom. Ne morate da budete naučnik, da je to glavna stvar koju škola treba da nas nauči, samo taj neki naučni metod, to neko kritičko razmišljanje, da onda kad pred vas baci more informacija, da vi bar znate otprilike da napravite razliku. Ma idemo na basic, da znate da koristite pretraživač, mislim, realno. I da onda uočite razliku između, ok, ova informacija koju treba da verujemo, ova informacija koje ne treba da verujemo. Znači, samo da dobijete to kritičko mišljenje. Mislim da još uvijek to nemamo. I u tome će mediji, u stvari, imati jako, jako bitnu ulogu. Mislim, to ne može, cijela težina tog problema da se prebaci na sistem obrazovanja i na nauku. Znači, tu zaista mediji moraju da preuzmu veliku odgovornost. Hvala. I ja bih se nadovezao, pošto je Oliver zapravo saradnik, zapravo se bavio evaluacijom obrazovanja na Institutu za psihologiju, ako je verovati tom internetu, može nas sad ispraviti. Pitanje za Olivera bi bilo, na kom nivou misliš da je zapravo naučno obrazovanje javnosti i kakav je položaj nauke u našem obrazovnom sistemu? Da li se, da tako kažemo, obrazuju naučno pismene generacije? Da li možda stvari idu u nekom boljem pravcu uz skorije vreme? Hvala. Dobro večer svima. Ja se malo osjećam kao na usmenom ispitu. Čini mi se da ima puno studenta, tako izgleda valjda kad vi čekate pitanje neko vreme. Doduše mi znamo otprilike šta će se pitaju. To je ono kao kad ukradete ispitne kombinacije pa nabuvate. E, tako izgleda obrazovanje nauke danas u Srbiji. Tačna informacija se donekle bavio u stvari slabijom veze sa obrazovanjem, osim što radim na fakultetu, ali bavim se zato što ja se bavim, iako sam psiholog, ima tu kolega, došli su sad, moram pazim šta pričam, bavim se statistikom i u stvari u psihologiji, pa ja sam obrađivao podatke za velike istraživanja obrazovanja kod nas, vjerojatno ste čuli za neka od njih, to su recimo PISA i TIMS, ima i PIRLS i TALIS, to su manje poznate, dakle to su uglavnom međunarodne studije koje daju iste identične testove u različitim državama i onda se to je lep način da merite, ali tako postignuće obično. Kad merimo obrazovni sistem kod nas, to je ono omiljeno tako, komšija Pera ima ovde trojku, otišao u Nemačku, dobio pet. Tako, to je sad. Pa to vam pokazuje obično, ljudi to govore kako je tako nemački sistem slab, ili tako, jer naši dobri đaci tamo dobiju petice. Ali u stvari to možete da tumačite i tako, jadan Pera, tako dobro pametno dete, ubiše ga ovde u pojam, otiš u Nemačku procveto. E sad, to je ovo što je Tijena pričala, tako i Alekse što je pomenuo, šta je od ta dva objašnjenja tačno, pa i jedno i drugo može da objasni činjenicu da je Pera tamo imao peticu, zato što je Pera jedan primer. A vi kad imate istraživanje kako je PISA, ono je, mislim, sve upitno, ali manje upitno od jednog Pere. Verovatno ima puno Pera u publici, jer ima neki Pera. Nema ni jedan Pera u publici. Dobro, to je lepo, onda mogu... Ima Pera, tako izvini Pera, meni ja tebi. Dakle, ono što se zapravo tu dobija, da vi imate nekoliko oblasti koje istražuju ta testiranja, pismenost iz oblasti matematike, jezika, razumevanja pročitanog i prirodnih nauka, odnosno ono što se engleskom zove science. Ja, mislim, ukratko vam objasnim šta je to pismenost, jer to
kad slušate na televiziji, izgleda kao da, da li ljudi znaju se potpišu, ali tako? Pismenost je nešto što je definisano samo u okviru PISA testiranja. Dakle, oni nisu hteli da ispituju znanje, jer je jedan znanje užasno teško definisati. Šta znači znanje? Pa su izmislili jedan nov termin, da se ne bi baktali oni, jer svako misli da zna šta je znanje. Termin pismenost, ja ću onako da banalizujem, u stvari se odnosi na primenu znanja. Dakle, ne ispitujem da li znate površinu kruga ili, ne znam, obim neke kocke da izračunate, ili što god, to je nemoguće, ali tako površina kocke, što god. Ali, recimo, da li vi znate da izračunate koliko vam treba papira da uvijete poklon drugu koji je pakuje u kutiju oblika kocke, ili tako. Ista je stvar, samo što vam ne tražim da znate formule i šta ti ja znam. To je otprilike nivo pismenosti. I ovaj, ako uporedimo to, da polako privodim kraju, da ne davim previše, ni ja, naši učenici u tom nivou ne stoje zaista sjajno. Dakle, u tom nivou neke te pismenosti, odnosno, da kažem, primene znanja, onako malo lagodnije definisano, mi smo na tim raznim... koliko vas je čulo za PISA istraživanje? Slobodno dišite, jel vi... Da, dobro, čulo za početak to. Da ne davim previše, ovaj, molim vas neko, bar Pero, druže, desi. Znači, ti maši ono ako misliš da davim previše detaljima koji su ljudi poznati, jer bliži su ti ljudi nego meni. A i mene ovo svetlo ubi, ne vidim ništa. Ne vidim ni tebe kad mašeš, ali nema veze, to je sad već metafizika. Dakle, mi tu ispadamo onako loši. Dakle, šta to znači? Pa recimo, prve godine, prvog ciklusa kad je Srbija učestvovala u PISA istraživanju, učestvovalo je 52 države. Laže malo, nisam ni ja siguran, 51 ili 2, ali to je isto tako. Kad kažete tačan broj, djelujete naučnije, ali tako? Mi smo bili 47. 8. tako nešto. Ili 6. ili ne. U svakom slučaju bili smo dosta nisko u odnosu na ostale države, što će reći da učenici u pošto najveći broj tu učesnice je bio iz ovih zapadnih država bogatijih, da, ima i ostalih delova sveta, oni sve više uključuju, danas broj država raste na 60 nešto, samim tim naš rang, zamislite, pada, je tako, jer kako dođu nove države, su nešto bolje od nas. Tako da mi tu nešto kao loše stojimo, odnosno, naši učenici su prosto loši u toj primjeni znanja, kao da ih naša škola obučava, ono, sedi, radi, računaj, nešto tu, izađete, da probajte zamisliti koliko vas je u srednjoj školi naučilo šta je konstanta E. ono osnova prirodnog logaritma, osim što znate da je osnova prirodnog logaritma, vratno vam niko nikad nije ni ispričao otkud to tu. Mislim, meni je to bilo zbožnjavajuće, sam ja to stavio kao pitanje u test opšte informisanosti ove godine za prijemni, pa me za malo nisu pojeli svi redom. Čak su i neke kolege sa ekonomije davali izjave i zvali me, jesi normalan, gde ono deca da računaju, to je kamata na kamatu na kamatu. Tako. Pa reko, ne treba računaju, treba da znaju samo šta je slovo E. Shvatio sam da ni ove kolege ne znaju šta je E. Dakle, probajte zamisliti, dakle, uče vas 4 godine da računate logaritam sa prirodnom nekom osnovom, a niko vam ne kaže šta je to E, jako je životna stvar, tako da nas svi uzimamo kamate. E, to je otprilike nešto što u našem školstvu je, da kažem, loše, verovatno što treba popravljati, uzmem na druge stvari. I samo jedna stvar za kraj, ako nisam previše oduzeo vremena ovim upadicama, ali ne mislim da je to drastično stanje kod nas drugačije nego drugde. Nekako, recimo, kad pogledate sad ove snimke po internetu, koje nisu naravno naučna činjenica, gde god vi dodate, pitate ljude po ulici, oni lupetaju svašta, ne znaju ljudi tako zaborave i ono što su učili, Bog te pite. Međutim, ono, jedna druga stvar je zanimljiva tu kod nas, što kad dosta ljudi kod nas gleda te klipove, onda kažu, ne znam, glupi Amerikanci, jel tako? Ali ni sami ne znaju odgovore na ta pitanja kad ih pitate. I to je jedan zanimljiv podatak, da smo mi jedna od retkih zemalja koja ima, da izvinete na izrazu, negativnu korelaciju, znači obrnutu proporcionalnu vezu, mislim, pošto većina studenta razumete, ili kolega, između postignuća na testovima i samouverenja u to koliko znaju. Što će reći da što manje znaju, uvereniji su da znaju naši učenici. Ta veza nije jaka previše, ali postojena. Znači, blago je obrnuta. Eto, toliko od mene.
sada kada smo čuli kako je stanje u obrazovanju. Mislim da se nameće se pitanje koliko druge, u drugim sferama društva zapravo, koliko recimo mediji mogu da nadomeste to, da podignu na neki način poznavanje nauke, da tako kažemo. I evo možemo za Alekseja pitanje zapravo, koji misliš da je zapravo odnos između medija i nauke i da li kako mediji zapravo predstavljaju nauku, da li je to primereno, da li je obrađivanje tema kojima se bave primereno? Jeste, očekujemo ovako pitanje i vi ste nam ih ljubazno poslali, ali ja nisam radio domaći pa ih nisam pogledao napred, nisam otvorio taj attachment. Pa je sve ovo spontano. Dovezao bih se samo na par momenta koje je kolega rekao. Ja mislim da je i percepcija naučne pismenosti u javnosti, ovo o čemu govorimo, nešto što je promašeno ili ona se smatra nečim što je nepotrebno za svakodnevni život i tako dalje. Ja se sećam nekog manje više moronskog priloga na, eto, baš spomenuto BRS dvojci, gde je bila vest o tome da ljudi hrle kao sumanuti na sajm knjiga. I onda su, eto, zli novinari pitali te ljude na sajmu knjiga, znate li ko je napisao, ne znam, Drinić Uprije, i oni to nisu znali i svi smo se jako sablažnjivali, eto, kakvi idioti i tako dalje. Međutim, što je po meni besmisleno, neko je možda došao na sajmu knjiga da kupi, mislim, kuvar, ono, mami ili samom sebi i tako dalje, ali je percepcija tome da je znanje, ne želim to da dovodim u pitanje, ali da je znanje autora na Drinić Uprije ili, ne znam, Uliksa ili irelevantno je nešto što pripada nekom vrsti domena svakodnevnog života ili obrazovane osobe, ali naučna pismenost ne ulazi u tu vrstu domena. Dakle, da su ti novinari nesvjesni pitali nekoga, ne znam, Newtonove zakone mehanike ili da objasne svojim rečima ili šta već, Keplerove ili bilo šta, jel, šta znači E jednako MC na kvadrat, javnost bi reagovala kritikujući te medije, pa šta to pitate ljude, pa ko to zna, čemu to i tako dalje. A objasniti šta je, koja je zapravo, argumentovati zašto se smatra, ne znam, kulturnim, normalnim, pristojnim i tako dalje, da znamo autore književnih dela ili, ne znam, slika, ne ništa protiv književnih dela ni slika i tako dalje, a da ne znamo ove stvari, je također još jedan razlog zbog kojeg smo u problemu u kojem se nalazimo. I da se nadovežem onda na medije, na koji način se, kako je glasilo pitanje, na koji način se nauka prenosi u medijima i tako dalje? Pa ne prenosi se. Da li primjerno obrađuju? Pa ne obrađuju ih primjerno, naravno. Vesti iz nauke se nalaze u, ne znam, sferi, onim stranicama novina, Luda planeta i šta ja znam i tako dalje, jel? I to izveštavanje je vrlo često to. Neki naučnici sa nekog američkog univerziteta, bukvalno, ili sa to univerziteta u Americi, su došli do, ne znam, otkrića koje se do te mere banalizuje da zapravo zbunjuje. Da se razumemo, u našim novinama ne postoji odeljak, u ozbiljnim novinama napolju, u New York Times, u Guardian, tako dalje, postoji odeljak koji se zove Science, kod nas ništa slično ne postoji, a postoji kultura, ne? I ona je nešto što dominira. Da se nadovežem, dakle, prvo, granice između nauke i pseudonauke su potpuno, ne znam, zamagljene i tako dalje. One su zamagljene i u marketingu, naravno, jel, dakle, naučno je dokazano da, ne znam, taj šampon čini da vam ne opada kosa ili šta već, dakle, te fraze se koriste se naučni termini, energija, sila i tako dalje, jel, zadne, bioenergija, životna sila, ostale budalaštine, u alternativnim medicinama, takozvanim i tako dalje. Dakle, već je ta razlika nepostojeća, a kao što je naučna pismenost u, kako da kažem, običnoj populaciji na vrlo, vrlo manjkavom, traljavom nivou, niti postoji percepcija o tome da bi tu naučnu pismenost valjalo uvećati. Isto i među novinarima, i oni su jednako tako ljudi. Mislim da se razumemo, novinari ne poznaju dobro teme iz politikologije, ekonomije i tako dalje, koje, eto, pokrivaju najčešće u svojim novinama, a kamoli da znaju nešto više o svemu tome. S druge strane, to nije razlog da se, kod nas ne postoji institucija science journalizma, na kraju krajeva, jel? Ima malo ili nimalo ljudi koji se bave popularizacijom nauke, čast izuzecima koji sede ovdje zajedno sa mnom. Dakle, ta vrsta prakse kao takva ne postoji. Ja bih dodao još, dakle, ne obrađuju se teme na kvalitetan način, a ja mislim da je uloga medija
tu važno? Dakle, ne možemo mi očekivati ili barem nekog domena, na to, naučne redakcije, naučno-obrazovni program u televiziji, tako dalje, tako dalje. Ne možemo mi očekivati da naučnici koji se bave, a u najvećoj meri čak i napolju oni to rade, ukoliko su talentovani za pisanje, pa pripadaju toj takozvanoj trećoj kulturi, dakle, da oni još troše svoje vreme, umjesto na eto otkriće, karikiram naravno, ali leka za kancer, da troše svoje vreme da svoje ideje objašnjavaju na jedan književno fin način i da, iako, eto, ako ste na New York Times bestseller listi, mogu se zaraditi dobre pare i od toga. Dakle, uloga medija u svemu tome bi mogla da bude, ne da prosto izveštava o otkriću, to je moja uloga, to je moja ideja. Dakle, ne da prosto izveštava o tome šta se, ne znam, naučnici otkrili vodu na Marsu, nego da objasni zašto je za nas važno to što su naučnici otkrili vodu na Marsu. To je ta veza koja se zapravo gubi. Nije sporno i lako je razumljivo zašto je vest o tome koja stranka je koliko glasova dobila na izbore važna za naše svakodnevne živote, prosto da ih organizujemo i da znamo da li, ne znam, idemo na Frušku goru sa puškom ili je sve okej, jel? Dakle, ta vest je relativno važna, ali je važno objasniti javnosti zašto je vest o vodi na Marsu važna za naše svakodnevne živote. Zašto je otkriće, ne znam, nove ljudske vrste, jel, Homo naledija, tamo dole pored Johannesburga, koji je sahranjivao svoje pretke, zašto je to važno za nas? Dakle, čak i ako se u medijima pojavi neka vest iz čiste nauke, jel, i tu nije ubačena nikakva pseudonauka, nikakva alternativna medicina, nikakve astrologije, budalaštine tog tipa, nego je zaista naučna vest, mislim da bi novinari morali da naprave tu vrstu dodatnog koraka i da javnosti objasne zašto je ta činjenica važna za njih same, za naše svakodnevne živote. A jeste važna za naše svakodnevne živote u nekom praktičnom ili u, ajde, nekom metafizičkom spomenutom ili filozofskom smislu, ništa manje ili ništa više od nekih drugih vesti o, pojma nemam, iz domena zvezda, celebritija, politike, ekonomije, tako dalje, sporta, šta se sve nalazi, kulture, ne znam, ovakva predstava, onakva predstava, uletela izložba, dakle, ništa manje važno od toga. Dakle, to objašnjenje nam zapravo nedostaje i tu su ljudi koji se bave popularizacijom nauke važni. Dakle, ukazati na te neke stvari. I još samo jedan detalj, onda posle, što kažu, kako god da bude. Ja sam zaboravio sam kako se zove autorka te knjige, kupio sam je na, mislim, nekom aerodromu, srlo implicira kao ja se puno šetam po aerodromima, nisam to htio da kažem, mislim, nije to, da, može misliti. I knjiga zove Canon, The Beautiful Basics of Science. I autorka je, čini mi se, kolumnistkinja New York Timesa, to je bila ona Natalie Angier koja ima onu knjigu Woman, Intimate Geography, ovo je neka druga, whatever. Knjiga iz popularne nauke. Uvod u tu knjigu, njen predgovor je mene bio prilično posticajan i on govori o tom odnosu na kraju krajeva javnosti prema nauci. Ona je spominjala nekom porodičnom ručku, parafraziraću, o tome kako njena ćerka nije obnovila, ne znam, člansku kartu u Njujorškom muzeju prirodne istorije. I sestra te autorke kaže, jao, pa koliko ti ćerka, ti ima ono već 10 godina, zar nije već malo ona matura za to, jel? Što ne bi ono otišla da, ne znam, za člansku kartu ono, u Metu ili u Momi ili u nekim umetničkim muzejima. Zar opet dele kad je neki problem sa umetnošću, ali nije. I ova autorka piše da je to ono što ne valja u našoj kulturi. Dakle, naša percepcija da ljudi koji ulaze u pubertet, dakle, da samo predpubertetsku decu može da interesuje nauka, da samo oni, ne znam, lupom spaljuju mrave ili gledaju ono kroz mikroskope ili nešto eksperimentišu ili čačkaju, zapitani su prirodno nad svetom koji ih okružuje, čim uleti pubertet, hormoni i tako dalje, njih treba da zanima nešto drugo, umetnost, književnost i tako te neke fine stvari. I ta autorka piše u svojoj knjizi koja je posvetila svako poglavlje jedna bazična, fundamentalna nauka, i zato je, kažem, Canon, The Beautiful Basics of Science, ne znam, obično ne zaboravim imena, ali sad mi se to dogodilo, ona govori o svom pokušaju da nauke učini zanimljivom za to sve, politikim zabavnim, čuli smo, od 7 do 77 ili 107 i tako dalje, da, sad si ispravo. Eto, to je neka opcija i tu misli uloga medija. Ne da učine nauku zanimljivo, malo se tu Discovery malo previše eksplozija ima i tako dalje i to se malo pojeftinjuje. Nauka je ozbiljna stvar, ali da objasni zašto je to
važno. Eto, to je neka moja poenta, a i to je uloga koju mediji propuštaju da imaju. Može, evo, Tijana ima repliku. Da, moram jednu repliku, zato što jedna od bitnih stvari kod naučnog principa je da morate biti i kritični i samokritični. Tako da ću ja sad da se trudim da izigram đavoljeg advokata i malo, što nema medija među nama, da kažem da nije stvar samo do medija, da moramo krivicu, tu mora krivicu da preuzme i naučna zajednica za to trenutno stanje. Da ne može da se očekuje sve od medija, znači da oni, da naučici nemaju vremena, pa da mediji treba da prolaze kroz naučne radove i da iz toga izvuku neku priču, zato što jednostavno nemaju background, nemaju dovoljno znanja iz toga. I to je ono, u stvari, to je ono što nama jako fali. Pobrojan volja, znači na obe strane. Obe strane da shvate značaj toga, što ja, neko ko dolazi iz nauke, vidim da sa naučne strane ne postoji ni blizu dovoljna volja. Svodi se na gerilske akcije malo ljudi iz nauke koji shvataju značaj popularizacije nauke, promocije nauke, tog kontakta između naučnika i javnosti. I s druge strane, mora da postoji volja sa strane medija da pokušaju da razumeju nauke, da pokušaju da ulože trud neko istraživanje i da sednu zajedno i nađu neki jezik. I mislim, ajde, sa strane medija, ok, nemamo ozbiljne naučne redakcije, sa strane nauke, mi nemamo ozbiljne PR departmane na univerzitetima i na institutima. Znači, ja ne treba uloga samo da bude da, ne znam, ja reklamiraju fakultete, institute, već ako pogledate ozbiljne naučno-istraživačke institucije na svetu, u razvijenim zemljama, vidjet ćete da je to četvrta mašinerija, da je zadatak tih kancelarija koje se bave odnosima s javnošću i često zapošljavaju naučnike, znači često zapošljavaju ljude s doktoratom i ljude iz medija i tako, da sednu s naučnicima, pričaju okay, šta oni sad rade, čime se bave, šta novo imaju da kažu, i da onda zajedno naprave neki press release, naprave neku vest, i da onda to pošli medijima. E, i onda su radili sve što je u njihovoj moći prema medijima. Onda se lopta prebacuje na medije, da vidimo će mediji to iskasapiti, ili će to shvatiti na pravi. Znači, tako da, moram da kažem da to je problem koji nas postoji bukvalno na oba fronta. Znači, mislim, mi na PMF-u smo krenuli onako polako, imamo neki marketing tim, naravno vi nemate sredstava za ozbiljne te neke stvari, ali smo recimo napravili mali eksperiment, par malih pokušaja ove godine i prošle godine, gde počinu time kako mediji često iskasape neku vest iz nauke, tipa spinu na potpuno pogrešan način, uvate se za ono što se njima sviđa i potpuno se to proda na drugi način, bez neke doze naučne kritike. Mi smo pokušali, ok, ajde mi da budemo svesni šta medijima treba da se upece. Mislim, evo ja da pišem neki presilis, nešto pošle medijima što je potpuno nešto sterilno zvuči suoparno, zvuči dosadno, moraš im dati huk neki. Moraju za nešto da se upeću. I ako ćemo iskreno, mi svi to radimo jako dobro kad pišemo projekte naučne. Da prodamo projekat. Sve je vezano sa lekom za rak. I astrofizika. Mislim, karikiram, ali znači uvek nađemo vezu da prodamo naš projekat, da prodamo naš naučni rad, uvek se nekako povežemo with the big picture, onako, i kao je bitno to naše istraživanje. Ok, ajde, mislim, to rade medije, realno, ne radimo mi ništa što drugače. A eto da shvatimo. I onda smo napisali par tako nekih objava gde smo uzeli neka naša istraživanja. Na prvo lopta ne bi izgledalo uopšte da se radi nešto tako interesantno kod nas. Ali, mislim, pazite, realno, mislim, to je ono što javnost ne kapira. Znači, nauka nije grandiozna. To je izgleda grandiozno kada mi pričamo o Einsteinu i o Tesli. Mislim, to je gomilo malih tabajanja, malih koraka. I to polako se imate neku kritičnu energiju, kritičnu masu i onda dođe nešto veliko. Svi tumaramo u mraku, realno. Mislim, to su sve baby steps, onako. I sad, nijedno to istraživanje, nijedan taj mali pokušaj, nešto kad,
nekom ispričate vašim jezikom, ajde, kao, zašto je to bitno, kao, pa dobro, kao boring, znaš, kao, čemu je fora. Ali im postoji razlog zašto to radite, zato što to preko nečega je vezano sa nekom, sa nekim velikim problemom. I onda jednostavno smo napisali press release neko obrazu medije koja je imala taj spin. Ali smo spinovali mi na naš način koji je nama prihvatljiv. I mediji su to pustili tako. Nisu ništa... S druge strane, mi jesmo radili njihov posao. Zato što smo primetili da često naši mediji, većina njih, čast izuzecima, moram da kažem, su više lenja da se vakće s naukom. Znači, to su vesti koje su preuzete od nekve, čisto prevedene, nikakav research nije urađen. I onda su, ali su pre, nisu iskasapili našu. Bilo im je dovoljno začinjeno za njih. Malo su možda neki naslov su možda malo promenili, ali tekst bi ok, mi smo bili... Mi smo bili zadovoljni sa tim. Tako da, hoću kažem, samo to želim da kažem, da je odgovorno zaista na obe strane. Eto. Ok, hvala. Pošto smo se sada dotakli te priče o odgovornosti, dakle, medije i odgovornosti naučnika, mene interesuje, evo, pitanje za Olivera, na primjer, po tvom nekom mišljenju, ko se u Srbiji uopšte bavi naučnim novinarstvom, na koji se to način uopšte ovde radi i koje su karakteristike nekog dobrog naučnog novinara? Evo da se ja sam stavljen inače tamo gde mi je mesto ono, između prirodnih i društvenih nauka da ste namerno radi. A i mogu da biram mikrofone kao i metode pa ja sam nadovežem ovo što je Tijena pričala dakle je jedna preporuka za sve naučne institucije u zemlji možda a, nađite studenta koji se preziva Vučić i zamislite naslov u svim novinima Vučić sidu leči ja mislim da bi to svi objavili ako snimate, obrisite ovaj deo, ugasit će vam klub. Da, pošto za svim novinama je samo to na naslovnim stranama. Dakle, ja zaista ne znam kako izgleda dobar naučni novinar, jer ne bavim se time i ne znam ih mnogo. Dakle, ono što se recimo meni sviđalo dosta jeste što radi kolega Slova Bubnjević, koji on je čovjek završio fiziku i onda je to sad jedna zgodna kombinacija, tako neko ko je studirao, završio neku nauku i otišao u novinarstvo i onda on poseduje iskustvo u novinama, poseduje neko obrazovanje iz prirodnih nauka i dobre neke metodologije i on je verovatno dobra kombinacija sad. Ne hvalim ga zato što ga znam, nego deluje mi da je dobar, da. A što se tiče onoga što sam ja mogu da zamislim, jeste da bi dobar novinar iz oblasti nauke, odnosno mogu da kažem onaj koga bih ja volao da vidim, ja sad ne mogu da znam, sad možda postoji bolje od toga, jeste neko ko definitivno tokom svog obrazovanja ima ono što je Aleksej pomenuo, neku obuku iz metodologije. Sad stvarno zvuči ono svako na svoju vodenicu, mada svo troje vučemo tu, ja inače predajem te oblasti, tako da pa to kao mislim da je najvažnije na svetu. Mislim, jeste, ali nema veze. Ali stvarno mislim da je dobro da ti ljudi to znaju, baš zbog ovoga svega što je Aleksej pričao i Tijena, da biste procenili neki tekst, da li je valjan ili nije, morate posjedujete neko znanje. Zanimljiva je stvar da se metodologija naučnog istraživanja na dobrom delu fakulteta uopšte ne predaje u tom obliku. Dakle, često imate, recimo, paradoksalno, na dobrom delu društvenih nauka imate metodologiju, prirodne, bar ono što ja znam, programe, tehničkim naukama, to je nekako potpuno stavljeno, kao pa podrazumeva se, tako, mi svi radimo eksperimente i to. Ja sam par puta imao, recimo, ono, pričam sa ljudima koji rade eksperimente 100 godina, a preterujemo to zbog medija, dakle, izviđe naslov, ono, 100 godina eksperimentisa. Rade dugo i znaju da postoje neka eksperimentalna i kontrolna grupa. A zašto? Pa nikad prosto se nisu pitali zašto. Pa kaže, svi tako rade, kako ćeš da radiš eksperiment bez kontrolne grupe? Pa to ti je nešto, pa to ti je bitno. Pa onda vi u stvari shvatite da ni ljudi koji to rade, u stvari nikada nisu razmišljali o tome čemu to služi. Postoji, postoji ta formalna strana. Druga strana koja je tu bitna jeste da se... Naravno da postoji obrazovanje iz novinarstva i koje vjerojatno novinari bi trebalo da imaju. Ja mislim da dobar dan novinara, mislim da ono što znam i nema, završim neki tu
ozbiljan fakultet iz novinarstva, dosta tu neki ljudi tako pišu svašta. I te dve stvari treba spojiti. I treća stvar, mislim da, ajde kažemo četiri stvari, pošto imam vremena. Dakle, treća stvar, mislim da je važno da redakcije novina i bilo kakvih medija daju prostora tome. Dakle, da nekako to najavljuju, da u igrom slučaju znam da RTS od pre par godina ono, obrazovni program više nema svoju kameru, nego je pozajemljuje od redakcije Vesti, odnosno izgubili su status, sad ću da lupim, nisu više redakcija, nego su nešto drugo ili obratno. Sad zamislite, nacionalna televizija za koju smo do skora svi plaćali pretplatu, vjerojatno ćemo opet, kulturno-obrazovnoj redakciji, ili god se zvala, oduzima kameru. Znači, sad ti ljudi tamo u stvari moraju da čekaju se završe Vesti, pa da uzmu kameru da snimaju nešto, i oni bukvalno jure priloge bez opreme. Tako, imaju opremu. Ja stvarno to ne mogu da zamislim, ne znam, ograđujem se, jer stvarno koliko košta jedna kamera, mislim, te profi kamere su skuplje valjda od ovih, ali ja mislim da je ova kamera dovoljno dobra, ovo što Veljka se pretvara da snima ovde, ali ovo, i nekako imam utisak da, ali to prosto ne postoji. I četvrta stvar, ovo definitivno što Tijana rekla, mislim da mi moramo tu da preuzmemo neku aktivniju ulogu. Recimo, sledeće nedelje u Beogradu je tribina koja organizuje Centar za promociju nauke i ne možemo nađemo sagovornika. Nas nekako uče na fakultetima da ne treba svemu da pričamo, i to je tačno, da se razumemo. Mislim, imamo neku internu šalu, ja se plašim da to ne postanem jednog dana, zovemo to psiholog opšte namene. Zato ne imate tri čoveka koji svi zovu i koji komentarišu sve. Ali... Trebješim, jel? Ništa loša kolegama, ali... Neću ništa da kažem. Ne, mislim, Žako je jako fin i obrazovan čovek, sve to stoji zaista, ali jeste recimo čovek o svemu svačemu priča. Ja mislim o svemu svačemu pričam, to nekad to stvarno prevazilazi granice pristojnosti, a nekad stalno sebe pomislim kao daj više voladi, mislim... I sad su me zvali, pričam nešto o mitovima i ja izbegavam to stvarno. Ne znam ništa o mitovima. Osim mite Bekrije, ne znam ne drugi mitu. I mite od... Dakle, i Peru. Dakle, znam ja nešto malo, ali to se ono znanje obrazovanog laika. I onda se trudim tako da nađem neku kolegu koji bi bio adekvatniji za toga. Neće niko da ide. Pa kaže, ja to znam malo, ja znam... I u stvari nekako i nama je teško da odredimo tu granicu. Mislim, mene bi jedino zvali, u stvari trebalo zovu da pričam nešto o statistici koje se upiše ljudi što ih zanima i nešto o percepciji koju 90% ljudi ne zna da postoji, tako, kao oblast, taj deo psihologije. U stvari nekako treba definisati to da je naše polje interesovanja i rada nešto šire. Tako? Dakle, ja ga obično sebi u glavi definišem kao metodologija istraživanja, to dolazim na ovakve teme, ali treba učiti naučnike u stvari da se nekako odrede to. Hvala. Evo, ja bih se nadovezao na ovo što ste rekli, što si rekao, izvini, da, znam da smo se dogovorili da nećemo persirati. Hvala. I na ovo što je Tijana rekla, zapravo Tijanina kritika je išla na račun naučnika koji ne ulažu dovoljno napora da približe nauku javnosti. A sada možda možeš nam reći nešto više o tome na nekakvom globalnom nivou, dakle ne uzimajući samo Srbiju u obzir. Neki autori govore o tome da postoji problem novinara koji nemaju zapravo ili vremena ili znanja da prate naučne teme. I onda ih prenose pozivajući se na autoritet na neki način. Jedan autor to govori, o tome govori kao the priesthood model of science journalism, kao nekakvo isporučivanje gotovih istina. I šta misliš zapravo kakvu ulogu mediji tu trebaju da imaju? On isti autor, nisam zapisao, sad ga citiram ovako nasumično, ali... govori da postoji nekakva tri modela, nekakva tri idealna tipa. Jedan je da mediji budu PR nauke, to jest da saopštavaju rezultate istraživanja, jednostavno da prenose. Drugi je da budu saveznik nekakav u širenju naučnih znanja i razumevanja nauke. I treći bi bio da budu kritički nastrojeni prema njoj. Dakle, šta kada sam novinar koji uzima da se bavi naukom, pretpostavljajući da je obrazovan dovoljno, nema vremena ili nema znanja iz te posebne oblasti nauke,
Pa mislim da treba da budu saveznici. Znači, što se tiče kritike, naučna zajednica je ta koja treba da kritiku. A novine samo to treba da prenesu, kad prenose neku vest. Da sva, i to ćete vidjeti u svim naučnim radima. Kad pitate bilo kako iz naučne zajednice, niko neće pričati o nečem kao apsolutno tako. Znači, naš model je apsolutno ispravan. Znači, to nije dobar naučni rad. Znači, vi morate uvijek da prepoznate, ok, gde su nedostaci, gde je ograničenje vašeg modela, koje su alternative. Mediji samo treba da razumeju te naučne radove tu i da prenesu tako. Znači, ovo, ovi tvrde ovo, ali ima opcija B. Opcija C, nedostaci su to i ti. Ovaj, naravno, novinari to ne mogu sami da urade, mada, generalno. Znači, sad se opet vraćamo na metodologiju i sve to, ali, znači, ne razumila sam na netu par nekih interesantnih kao malo uputstvo kako čitati naučne radove za laike. I recimo, i za studenta recimo osnovnih studija je to potpuno super. Znači, ne treba vi da znate tu sitna crevca ni da razumete. Vi samo treba da znate šta da radite s tim informacijama, otprilike kako, šta to otprilike te veze na tom grafiku, otprilike da znači šta ti znači neki trendovi, šta oni kažu u tom uvodu i zaključku, znači šta, jesu dovoljno kritički ili nisu, na šta su se pozvali, tako da samo, znači ne morate da budete stručni u tome da biste mogli da ispratite neke otprilike naučne radove. Ali da je bitno da budu saveznici, baš zato da budu svesni gde su ograničenja, ok, ne razumem ovo, pričam s ovim naučnikom i da taj naučnik bude prijemčiv za to i da kaže, ok, ajde vi, koji da ne razumeš, pojasnit ćete. U idealnim situacijama, idealnim organizacijama i ozbiljnim medijskim i ozbiljnim naučnim institucijama vi imate te ljude koji rade zajedno. I onda sedno i zajedno pišu neku vest ili, i onda se dogovore. Kod nas to još nema. Kod nas imamo taj problem da nemate te ozbiljne redakcije, imamo taj problem, jednostavno, novinari ne rade, većina njih ne radi svoj posao. Znači, sve se svodi, puno stvari se danas. Sad ne pričam samo o nauci, znači, to mahom vidim i u drugim, da kažem, rubrikama medijskim, mahom se to samo prevode, prenose, vesti sa nekih drugih izvora. Mislim, jako malo vidim, mislim, interesujem, jako malo vidim ozbiljnog istraživačkog novinarstva. Ne pričamo o insider istraživačkom novinarstvu, pričamo ono Google. Mislim, vrlo bazično, što ljudi ne rade, i samo, aha, ovaj portal je to objavio, ja prenesem i time sam skinuo odgovornost sa sebe. Napisao sam izvor, ćao zdravo. I onda imamo situaciju gde, ne znam, mene usplahirena tetka zove i kao neki toksičan oblak sa Venere će da stigne na zemlju za 3 dana, i da ošteti našu atmosferu i kao šta se deša za ovu dežurnog naučnika u familiji. I sad, dobro, i podbrojano odmah, ne onim da pogledam vest, ok, samo opusti se, neće ništa biti. I onda ajde da vidim koja je to vest i sad nađem to i to je potpuno preneseno i sad pozivam se na nekog naučnika sa Oxforda, Cambridgea, ok, Google, ime tog naučnika, ime univerziteta, 0 pogodaka. Znači, nemam, potpuno je izmišljotina neka, potpuno sumanata. Sad, otprilike temu, srčujem, nađem neki jedan hit, jedan ili dva neka potpuno obskurna portala na engleskom, sve rekom, izmišljam vesti, i to je neko od naših portala preneo, to tetka mi uputila na koji, i šta su oni stavili kao izvor? RTS i večernje novosti. Sad, znači, ne pričamo o nekom obskurnom domaćem portalu, sad smo već u domenu javnih servisa, odim ja na sajt RTS-a, pa tu je ta vest. I kataklizmička slika, ono, ne znam, planete koja gori. Otprilike. I sad, sad vidimo ko je ovde lud. I onda, naravno, sad, mislim, sad kad bi reagovala na svaku takvu vest, mislim, mogla bi da napustim posao i da sam se posvetim tome. Ali u ovom slučaju, RTS, večernje novosti koje, i onda masa njih koja ih prenese, poziva se na njih. A oni su se pozvali na nekog drugog. Ali i samo pozvali kao kraj priče. Pa, znači, to googlovanje, mislim, ta pretraga mi je trebala minut mi je trebalo. Postoje recimo, postoje dobro poznate pretraživači naučnih radova, gde možete da pretražite po naučnim radovima i po autorima. Znači, to je sve što recimo jednom novinaru treba. Bukvalno pretraži ime tog autora.
vidi koliko on ima radova, jesu citirani, da li ih druga naučna zajednica koristi ili neki, ono, potpuno neka budala. Čujem, samo vam je to otprilike neki reper da imate osjećaj, jel neki ludak u pitanju, pošto imate vi takve kako hoćete u nauci fizici, ha, ovaj, mislim, obaranje Einsteinove teorije, perpetuum mobile, tako mislim, imate to, koliko, mislim, to je plodno polje. Sad morate da naučite da napravite razliku. Ali to mediji danas nekako ulenjili su se i u stvari i to je, mislim, to nije ta pojedina, mislim, to nije problem pojedinačnih novinara, to je problem čitih medijskih kuća koje isto kao što mi na univerzitetima i institutima se to ne prepoznaje kao dovoljno bitno, pa da se izdvoje neka sredstva, da imate poseban ofis, posebnu kancelariju koja to samo radi u medijske kuće, evo što je RTS, da je naučna redakcija, da je obrazovni program, realno, mislim, to je potpuno sve svedeno na minimum. Imate ozbiljne redakcije koja će biti ozbiljno plaćena i koja će da zapošljava ozbiljne naučne novinare i da ima listu saradnika iz nauke i da zapošljava naučnike. I sad prenose tamo vesti sa nekih, bog zna kakvih portala, i sad mi nemamo neke ozbiljne naučne redakcije, ali i ono malo što imamo. Recimo, bio je 2009. ugašen jedini naučni časopis što smo imali, astronomiju ugašen. Evo sad prvi put je pojavila se popularna nauka, to se prevodi. Prvi put sad imamo jedan naučni časopis, izlaze ovi elementi što Centar za promociju nauke izdaje. I oni imaju svoj portal naučni, elementarium, i tu se nauči tekst i piše tako to. Ja ne znam, ja tek ponekad, recimo, na BDD, na nekom portalu pronađem, a pazite, to što oni rade su autorske vesti. Ako neko ulože trud da to proveri i napiše, ja tek ponekad sporadično nađem neki drugi portal koji je prenao vest od njih. Ne, maho prenose iz nekih stranih, sa nekih stranih portala, stranih medija, i to se prevede i čao zdravo. Ali izvini, što ne bi kad imaš zdrave prave ljude koji to ovde radi, koji pišu te vesti. Zašto se jednostavno ljudi ulenjili? Mislim, to je sad moja, s druge strane, oštrija kritika na račun medija. Tako da. Hvala ti, Ana. Sad ću se nadovezati na tebe, jer u jednom trenutku si rekla kako je uloga po tebi novinara da pre svega razumeju to što neko istraživanje ima da kaže i da to prenesu na pravi način. E sada ja sam, pretražujući malo o naučnom novinarstvu i tako dalje, naišla na fenomen kritičkog naučnog novinarstva koji se pojavljuje kao kritika na prikazivanje nauke na jedan isključivo zabavan način. Pa me interesuje da li ti ili Alekse ili kogod od gostiju hoće da odgovori na pitanje, šta vi mislite o tome da jedan naučni novinar ima pravo ne samo da razume, dakle, to neko istraživanje, već i da ga prikaže sa nekog kritičkog aspekta, da može da ga kritikuje? Pa može, Alekse, evo. Dakle, nema, kako da kažem, nisam ja arbitar koji će govoriti o tome da li treba, da li ne treba, i naravno da treba, jel? To i naučnici rade. Ja mislim da je Adam Brockman ili tako nekako, koji je vodi tu neku vrstu salona, treća kultura i tako dalje, gomilu priredio knjigu gde su gomila naučnika iz svih živih oblasti imali zadatak da napišu kratak esej na to, da odgovore na pitanje koja je vaša valjda opasna ideja, what's your dangerous idea. Dakle, za šta mislite da je možda tačno, ali je opasno u socijalnom smislu? Da, ne znam, da na primjer postoji razlika u inteligenciji među rasama. Naravno da ne postoji, ali šta ukoliko je, i tako dalje. Ili da smo jedini u kosmosu, ili da nismo jedini u kosmosu, ili da milion ideja za svakoj iz svoje oblasti govori o tome da određene stvari mogu biti naučno istinite, ali mogu biti socijalno-kulturno opasne, i obrazlagali su celu tu stvar. A ja bih se nadovezao, ako smem, dakle, sjajna je ta neka vrsta kritičke analize, to je ono što sam rekao, dakle, samo puko, i zato kažem, tačno je, mi toliko zaostajemo ovde u činjenici da nemamo PR službe koje bi obaveštavali ljude o otkrićima i tako dalje, onome šta se zapravo radi, i na taj način komunicirali sa javnošću preko medija, dakle, mi nemamo ni to, a ja sam zagovarao i taj korak dalje koji postoji, doduše i napolju, samo u najozbiljnijim medijima, a to je neka vrsta to objašnjenja, popularizacije i tome slično. Ne samo, dakle, ne samo prosta vest na nekim stranicama uvek dosadnim i tako dalje, eto, kažem, neki naučnici otkrili nešto i šta sad sa tim?
A u toj vrsti dodatne analize, analitike, dakle novinarskog posla na kraju krajeva, nazovimo ga istraživačkim, nazovimo ga novinskim, ne znam, ja ne znam te novinske žanrove, niti se bavim time, niti mislim da je na kraju krajeva najvažnije, ali objašnjenje onoga što se dešava je tu valjda ključno. Nije dovoljno čoveku dati samo informaciju, jel? Kako da kažem, ja, evo informacija, želite bebu, zanimljivo, ovo je pušenje nepovoljno utiče na plodnost i kod muškaraca i žena. Ovo, ja znam da pušenje, još nisam možda ni znao za tu plodnost, ali znao sam za rak pluća. Ja dakle imam tu informaciju, ali i dalje konzumiram te cigarete. Dobro, okej, to su sada naši ono kognitivni mehanizmi i problemi sa njima, jel? Dakle, znanje ponekad, čista informacija ponekad nije dovoljna. Važno je objasniti, ponavljam, zašto je to važno. I s druge strane, ukoliko se ne sebe neko smatra dovoljno, šta ja znam, vrednim, korektnim i tako dalje, ili prosto je zainteresovan, na tu stranu ispolemisati sa određenom naučnim otkrićem, naučnim, dakle, posledicama na kraju krajeva te činjenice po javnosti. I samo jedna stvar na koju bih se još nadovezao. Govorili smo ovdje o metodologiji. Osim, okej, sada čiste metodologije i tako dalje, koja se zaista, više polemiše o njoj društvenim naukama, to je i moje iskustvo i tek na doktoratima je ljudi dobili nekim prirodnim, a kod nas mi ubijemo studente na drugoj godini odmah, na sociologiji i tako dalje i dosta vremena potrošimo na tu vrstu priče. Mislim da je ono što je jednako, a možda još više važno u svemu tome, jeste zaista ono što se naziva kritičkim mišljenjem. Dakle, možda ljudi, naučnici naravno da moraju da budu dobro vestirani iz metodologije i da razlik, na kraju krajeva da znaju to šta doing science znači. To je poenta, metodologija je fancy word, ali je to nešto isto vrlo, vrlo bazično i vrlo osnovno. Ali kada govorimo o javnosti, kada govorimo na kraju krajeva o novinarima, ako nam je to tema, jedna vrsta kritičke distance prema onome šta se, čak i ne distance, nego postavljanja pitanja koja zapravo proizilaze iz nekog prirodnog skepticizma i kritičkog stava odnosa prema svetu. To je ono što može da napravi razliku između mi u šumi informacija o kojoj smo govorili i u činjenici da je nauka, danas na svetu ima više naučnika nego ikada u istoriji, jel? I naučni rad se danas obavlja poprilično i rascepkano i ezoterično, ne u mističnom smislu, jel? Nego vrlo, vrlo, vrlo usko i to je jedini način na koji sve zajedno, to su ti baby steps o kojima govorimo, nauka funkcioniše na taj način. Naravno da ono spomenuti Pera ili Average Joe ne može da niti to niti treba to da radi, da pohvata sve te informacije. Ali ono što može da radi, ono što bi obrazovni sistem o kojem smo govorili trebao da uradi, jeste da razvija tu vrstu kritičkog odnosa. Kako da kažem, dakle, razuman stav prema vesti o oblaku koji dolazi sa Venere, šta smo rekli, jel, koji će uništiti svet ili vesti o, ne znam, koje se pojavljuju o opasnostima od vakcina na kraju krajeva, teorije zavere u vezi sa 9-11, dokumentarci idiotski na historiju oko toga su vanzemaljci napravili piramide ili šta se već tamo radi, tako dalje, različiti fake proizvodi za, ne znam, to, rast kose, za gubitak kilograma, za piramidalne scheme, gomila, čitava industrija alternativne medicine, ponavljam, ljudi ne mogu da se bave, da poznaju astronomiju dovoljno dobro da znaju šta se dešava sa Venerom, da poznaju, ne znam, medicinu, nisu lekari, jel da se time bave, ali ono što mogu da imaju jeste određeno kritičko mišljenje prema kojem će moći da procene šta je, šta tu ima smisla, šta tu nema smisla. Da imaju tu neku vrstu radara za budalaštine, za prevare i za obmane, bilo u to nekoj ekonomskoj sferi, bilo u sferi lečenja, bilo u sferi katastrofičkih vesti, bilo u sferi politike i teorija zavere i tako dalje i tako dalje. Dakle, kako da kažem, mi ne možemo znati, ne znam šta, ne možemo znati hemiju rasta, kose i tako dalje, ali možemo znati da proizvodi koji se reklamiraju po televizijama za sve to ne deluju zato što bi se inače, dakle kritički odnos prema tome bi nam jednostavno poručio, čekaj, da ovo funkcioniše, ne bi bilo ćelavih ljudi na svetu majkom. Prodavalo bi se over the counter u apoteciji, jel, za 100 dinara i tako dalje. Dakle, nema miracle cure i tako dalje. I taj koji bi ga prodavio bi zaradio pare. Dakle, to je, ponavljam, ne moramo da se razumemo u folikule, ne moramo da se razumemo u hemiju, ne moramo da završamo tehnološki fakultet, medicinu, opadanje kose, ništa toga ne moramo znamo. Ali
ponekad čak i naučnu metodologiju, jel? Ali možemo da zastanemo i da se zapitamo, čekaj, ovaj, majko mu, zar ne bi, to je, dakle, to je kritičko mišljenje, jel? Da ovo funkcioniše, pa zar ne bi to svi već, ovaj, zar ne bi smo svi bili kosmati i čupavi na svetu? Ovaj, e, to je ta razlika koja je, mislim, ključna kada govorimo o obrazovanju iz nauke, kada govorimo na kraju krajeva o vestima iz nauke i tako dalje. Okay, ali o tim internet sajtovima, o svem osnovom. Da. Može, da. Izvoli. Da, u medijima, je li tako? Pojave kritičkog naučnog novinarstva kao reakcije na prikazivanje nauke isključivo na zabavan način. Više kritički. Da, infotainment, to. Nisam razumeo pitanje i nisam ali mi prošla. Ali još ti odgovoriš. Delimično. Aha, dobro. Sad, to je nešto malo drugačije od ovog, sad ti ni ja neću odgovoriti na pitanje. Ja sam televizor. Slobodno. Postavit ću ga Olivera. Opet nisam razumeo. Treća sreća, bit će Olivera. Ček sad da mi povijem misle, ode krećana radi, gotovo. Imam još jedno pitanje za tebe. A si pobegao. Oko kritike. Oko kritike, ja sam mislila da je stvar vezan za da li to mediji imaju pravo da zapravo naučni novinari imaju pravo ne samo da prenesu dakle tu informaciju na ispravan način, nego i da zauzmu neki kritički stav. Da. To je bilo na to pitanje pre svega. Da odgovorim, da. U principu imaju pravo. Mislim, nijedna dobra nauka neće imati ništa protiv bilo kakve kritike. Znači, to je test vašeg nauke, to je test vašeg modela. Ako opstane, znači, to je dobar model, to je dobra nauka, to je dobra teorija. Znači, niko nema problem. Ali, ako kritikujete, bolje da imate argumente. Znači, ne postoji problem sa kritikom, već mora da bude potkrepljeno nečim. E sad, ono što se, nažalost, često javi, a pazite, za dobar argument, vi morate da imate dobar background, vi morate da imate dobro znanje. Ok, sad, ono što mediji često rade, je spinovanje, je manipulacija. I to je jako, to je izuzetno velika problem. Znači, to što ja danas mogu da kladim svoju godišnju platu u postojanje elektronije, atoma i verovatno ničeg više, ne znači da ja ne verujem u druge teorije, ne znači da ja ne verujem da je svemir nastao u velikom prasku. A to je i dalje teorija. A mnogi to kažu, mnogi mediji samo, mislim, ako se tako vesti prenose se, to je samo teorija. Ali evo, ima još ova druga teorija. I to je čista manipulacija zato što se ne kaže da ta druga teorija ima broj dokaza vrlo posrednih i u nekom malom procentu, dok ova prva dominantna, koja je mainstream teorija, znači svi veliki dokazi idu u prilog tome i zato je ona teorija koja se favorizuje u naučnoj zajednici. Znači, bio je neki, nažalost, science teacher američki, baš su ga intervjuisali, bio je klip neki YouTube, pre nego što je CERN krenuo sa radom, ovaj veliki hadronski sudarač, i kao da li će se desiti smak sveta, da li će oni proizvesti mini crnu rupu u tom CERNu. I on je, pa jeste, on je science teacher, to je potpuno skandalozno. I on kaže, pa kao šanse su 50-50%. Ili hoće ili neće. Znači, potpuno ono sumanuto nerazumevanje verovatnoće i šta je više verovatno i šta je manje verovatno. Znači, i to je ono što mediji urade nekada kad hoće da prodaju neku alternativnu priču i da zaobiđu onaj mainstream deo. Aha, to je samo teorija, evo ima druga teorija, a ne kažu koji deo sa kom količima informacija ta alternativna teorija potkrepljena. I problem toga, najveći problem toga je što mediji imaju neviđenu moć. Ja nisam sigurna da li su sad više mediji i gomila novinara, mladih nekih novinara i tako, da li su neki ljudi sad, i oni koji sebe nazivaju novinarima, ali nisu, da li su svesni otprilike koliko njihove reči imaju težinu i koliko oni moć imaju. Znači, vidite, naučnici, mi, novinari komuniciraju sa javnošću, sa jako velikim brojem ljudi. Mi, naučnici, komuniciramo međusobno. Ali to naše bavljanje naukom prolazi kroz neke filtre. Vi kad predlažete neko istraživanje, malo, koje može da ima malo neke posljedice, ne znam, po životnu okolinu, po neke druge stvari, postoje ozbiljni etički komiteti, etičke komisije kojima vi morate da date gomilu odgovora.
da je to, znači, da odgovarate za, za to vaše, da, da, da stojite za toga, da, da, da kažete da je to bezbedno i ne znam ja šta. Znači, da odgovarate za... Ja ne znam da li mediji prolaze, imaju neku odgovornost, da li neko njih kontroliše, jer sloboda medija. Evo, znači, molim, svako ima pravo da kaže šta god, to je samo moje mišljenje, nemojte, to, mislim, to sad, kad pričamo o nauci, to više nije stvar vašeg mišljenja, to je stvar, je li nauka, je li činjenica potkrepljena ili nije. I to ima ozbiljne posljedice, hoće li nera, oblak, doći ili neće, neko će se prepasti jedan dan, sutra već neće, mislim, to će proći. Ono nastaje kod 200 tipa vakcinacija, rak, molim vas. Znači, ja ne znam da li u Blicu prošao jedan dan bez da nije neka vest nađen lek za rak. I sad neko ko se s tim nije suočio, ta vest mu je onako, neko, a većina ljudi se s tim suočila, da li lično, da li preko porodice, tako. I ljudima to daje neku nadu, izvinite, mislim, to, je, to, to su ozbiljne neke stvari. Znači, gde može da utiče ozbiljno na, na neče živote. I niko ne proziva medije za neku odgovornost. Ima tu i, ako sve ne dodam, evo, na kratko samo, oko proizvodnje kontroverze, oko stvari koje nisu kontroverze. To je priča sa globalnim zagrevanjem, to je priča sa teorijom evolucije putem prirodne selekcije i tako dalje. Dakle, izvlače se marginalci i tu imamo tu nezgodaciju u kojoj je jedan od tih tradicionalnih, klasičnih novinarskih kanona ima i suprotstavljena mišljenja. Jel? Dakle, dovedi u studio jednog i drugog, nemoj da budeš. Dakle, pitaj sve strane, ne znam kako se zove. Ove, dakle, to je onako novinarstvo 101 i u sudaru sa naukom i sa činjenicama to dolazi u određeni problem, gde se onda vrlo često izvlače ljudi koji su sa margina da bi se pokazalo u toj nekoj novinarskoj formi da evo ima ovako i ima i onako. Jel? Iz tih razloga evolucionisti ne sede za stolom zajedno sa kreacionistima, ne želeći da im daju neku vrstu legitimiteta ili da uopšte stvore u javnosti sliku ili iluziju o tome da su to dva alternativna ili oba jel, moguća pogleda na svet i život i na to kako je svet nastao. Eto, samo toliko. Mislim da je to prilično... Da, i tu možda možemo da se nadovežemo. Ne znam da li ste ispratili, BBC je imao tu pre jedno tri godine ima promenu politike kada su odlučili da neće više davati isti medijski prostor konkretno na temi globalnog zagrevanja ljudima koji govore da je globalno zagrevanje činjenica, da ima mnogo dokaza koje govore u prilog tome i ljudima koji to osporavaju. I sad ono što se meni nameće kao pitanje tu je da li vi mislite, pitanje za sve troje, da li mislite da je to ispravan pristup u smislu da može Oliver da na početku u smislu da možda se stvara taj rizik da se te pogrešne ideje, nazovimo ih pogrešne u ovom slučaju, da globalno zagrevanje ne postoji, da se pretvore u nekakav mit kome, ne znam, nije dozvoljeno u mainstream medijima da se plasira kao čitava nekakva teorija zavere. Da li bi možda bolji pristup bio da se ipak pušta pa da dolaze ljudi koji će davati kontrargumente i govoriti ok, ovo je činjenica, ovo me postoji naučni konsenzus. Meni recimo se sviđa odluka BBC-a, moram priznati, i iz prostog razloga mislim da kad smo komunicirali, vi ste zakačili jedan klip, emisija je zaista sjajna, John Oliver, nije zato što zove Oliver, nego zato što je John. Dakle, zaista sjajna emisija gde čovek je napravio baš simulaciju toga i kaže, gledajte, pričamo o globalnom zagrevanju, malo prepomenutom, imate čoveka koji je za i čoveka koji je protiv. I vi gledate tako 10 emisija i šta vi dobijate kao utisak? 50-50, jel tako? Ima za, ima protiv. I on je onda rekao, kaže, mi ćemo malo drugačiju emisiju da napravimo, izbrojao je koliko ima članaka naučnih za i protiv i došao je nekako do brojke po ovim citiranijim časopisima, da je 96% nalaza za, da postoji tako da to. I onda je lepo doveo četvoro ljudi koji su govorili protiv zagrevanja i doveo 96 naučnika koji su stajali pored. Onda kaže, jer imate šta da kažete protiv? I ova kaže, da, to je nejasno. Kaže, a vi? I onda ovih 96 krene se dere i da maše nekim grafikonima. I to je u stvari pravi odnos. Dakle, ili naravno da svaka, da kažem, ono, recenzija ili šta stvara opasnost od cenzure, da će jednog dana samo ista osoba se pojavljuje na naslovnim stranama svih listova bez da otkrije lek za sidu, ali to može i bez toga da se desi, verovatno u nekoj zemlji.
ali vi možete da, da kontrolišete to tako što ćete zaista da imate neki uravnotežen odnos, pod uravnoteženim ne mislim na 50-50, nego na odnos koji odgovara realnim nekim pokazateljima, tako koliko ljudi zastupa tu tezu i slično. Tako da, ja mislim da je taj vid uravnoteženosti, ne lažne demokratičnosti, jel tako, im je to onaj divan film Larsa von Triera, gde kao ne, na nekoj farmi oni, dobro, ima, bizarni su filmovi njegovi, ali su divni na jednom drugom nivou. Dakle, ne mislim na Antihrist. Dakle, i on je divan na drugi način. Dakle, nekoj farmi kao desi se prevrat, ili tako, mlada ona Nicole Kidman, ona da ona glumi tu, kao, eto, njenčala inače mafijaš, ali kao ona oslobodi robove i tamo sve super. Međutim, desi se jedan problem, ili tako, pošto su robovi slobodni, niko nije navio sat na zidu. I sad je ta priča, kao kako ćemo sad da znamo koliko je sati, ceo dan nismo navijali sat i naravno dve frakcije se jave. Jedni koji su smatrali da je 10 do 2 i drugi koji su smatrali da je 2 i 10. I tesnom većinom pobedi jedna frakcija i to se desi negde tamo na prvoj trećini filma i vi zaboravite to. I na kraju, sad ću da budem onaj loš, ali otkriću vam kraj filma, da, moram malo da vam pokvarim, zapušite uši ko neće da sluša. Na kraju filma ona zakasni na neki aut, neki prevoz dođe po nje. Zašto? Zato što u stvari su izglasali pogrešno vreme, tako. I to reditelj lepo kaže, tako, o svemu se može glasati osim o činjenicama šta god one bile. I još jednu stvar bi se nadovezao ovako, pošto vratno privodimo kraju da vas ne davim ovim predavanjem dugim, a ima, pošto, u stvari podsjetili su me ovi koji stoje ovako sa strane, tu ima, ima jedna lepa vežba na da vas opusti malo na nečemu što se zove racionalno-emocionalno-behavioralna terapija. Nemam veze s terapijom, ali sam psiholog, volim da glumim. Evo uzmite, što ja bih da ima papire, uzmite ako imate papir pri ruci, molim vas. Ili ako ne, hoćete da pišete na papiru ili ćete da svi glasno da pričamo, možete tako brže, glasno. Tako. Aj ponavljajte za mnom, svi onako u glas. Ja želim. Da. Sad, recite glasno ime vaše najomiljenije osobe na svetu, najdraže. Ako ne možete se odlučiti, to izaberite jednu. Ja se izvinjam parovima koji su došli, vi ćete očito reći. Znači, ja želim da... Dragana, nešto ti se glas promenio. E, možemo još jednom, ajde, svi, ali svi izgovorite ime, znači, ići ćemo od početka. Ja želim da, pa svako neka kaže ime svoje osobe. Može. Ja želim da... Recite, umre. Evo, jedan, hrabar. Šta je problem? Svi znate da je to iracionalno, tako? To je budalaština. Kako veze ima to što vi pričate da s tim da će stvarno se desi? Ali teško je to da kažete, ali da? Ja znam da se to radi na vežbama za rep, nekad za tu terapiju, ljudi to pišu i svi krenu onako veselo. Kaže, ja želim da, pera. I kad dođe to, umre, svi stanu, niko ne sme napiše. Onda neki napišu, ali ti što napišu, jedva sačekaju onaj trenutak kad edukatorka kaže, sad pocepajte papire. Papiri se cepaju kao nikad u životu. To je dobar pokazatelj nečega. Svi ovde pričamo i pominjemo kritičko mišljenje, metodologija, razumevanje. Nemojte zaboraviti da smo svi mi iracionalna bića dobrim delom. Ima taj deo razuma u nama i sve to. Ali ima taj deo, tako kad nam neko kaže Vučić sidu leči, pa makar taj deo sidu leči zvuči fino. Da? Znači, daje vam neku nadu, rak leči. Ne možete se ne primiti na to. Zato što jedan deo vas prosto takvi smo. I mislim da o tome treba voditi računa, odnosno, ne treba mi sad da pričamo, ljudi treba da budu kritični. Ma koliko mi je obrazovali i sve to. Uvek će postojati taj deo kojem će neko, ako želi, da manipuliše lako. I mislim da je mnogo bolje da to prihvatimo. Kažemo, ok, uvek ću da se naložim na takve stvari, nego kažete, ja sam nabrijan, ja nikad neću da nasednem na to. Sjeti samo koliko ste puta nasrali, ja sam nasao milion puta na razne gluposti. Tako da, eto, hvala. Ja imam jedno pitanje, sad sam, malo ću morati da skrenem sa teme.
Mene interesuje, pošto smo pričali dakle, o kritičkom, ne znam, mišljenju novinara, kritičkom mišljenju naučnika i tako dalje, mene interesuje da ako bismo zamislili sada naučnog novinara koji, dakle, savršeno razume metodologiju i ima razvijeno kritičko mišljenje i tako dalje, da li on uopšte, znači ako imamo u vidu njegovu radnu poziciju, da li on uopšte sebi može da priušti to vrijeme, znači kada imamo u vidu zahtjeve tržišta i tako dalje, da na taj način pristupe informacijama. Dakle, novinar, naučni novinar nije bitno. Za Alekseja je bilo namenjeno, ali kogod želi da odgovorim pravo. Pa kako da kažem, u nekoj krajnjoj instanciji odgovornost jeste na svima nama. Mi se možemo vaditi na strukturne probleme i tako dalje, nedostatak vremena, nedostatak novca i svega ostalog, ali izbore pravimo u krajnjoj granici ili liniji, čak i mi sami. Ja mislim da može, ja ne bih bio toliko skeptičan oko svega toga. Mislim da nam treba više, ne smatram ja da dobro, mi ne govorimo o nekoj, kako da kažem, najtalentovaniji naučni novinari su nešto što je, kako da kažem, retkost, jel? Ali ljudi koji posmatraju svet koliko toliko racionalno, koji koliko toliko tragaju za dokazima u svom svakodnevnom životu, ljudi koji pokušavaju, koji su na kraju krajeva i prirodno zainteresovani za nauku i zato su voljni da tu svoju zainteresovanost podele sa drugima, ja ne mislim da su oni tolika manjina, jel? Tačno je da smo mi lakoverni, tačno je da imamo određene iracionalnosti, da zaključujemo uzimajući obzir ograničene informacije, pa taj naš zaključak onda bude traljav ili manjkav na kraju. Ali ja ne mislim da je preterana utopija razmišljati o društvu. Na kraju, internet je tu i pomogao. Ne trebamo da budemo toliko kritični prema svemu tome. Na sve te vesti o strahu od vakcina i tako dalje, pojavila se spontana većina ljudi koja je odgovorila na strahove od vakcina određenim i činjenicama i ovim i onim i u jednoj svojoj sinergiji reagovali da bi tu vrstu priče ne znam, napravili neki buffer ili kako se već to kaže. Dakle, potreban je određeni napor, biti racionalan je ponekad kontraintuitivno, svi smo lakše pasti u blato, jel, nego ribati to blato kasnije, ali uprkos tome ne mislim da je to neka naročita utopija ili neki naročit trud. Treba vam malo pomoći, malo dobrih pročitanih knjiga, malo autora na kojima ćete se, koji će vas kupiti na kraju krajeva svojim idejama i zainteresovati na kraju krajeva za neke prirodne nauke ili za prosto posmatranje tog sveta na prirodno naučni svet. I zato su stvari kao što je festival nauke dobre. Jel? I to kažem, treba vam puno truda za organizaciju, pretpostavljam, jel? I tako dalje. Ali u nekoj krajnjoj liniji to su stvari koje dolaze. Čovjek je koliko god lakoveran naprosto i radoznao. I ne voli da ga obmanjuju. Jel? Tako da i to je okej. Samo nešto dodam na to. Ja mislim da novinari, što se tiče naučnog novinarstva, oni moraju, mislim, da nemaju taj luksuz da rade na uštrb kvalitete i kvalitetnog predstavljanja nauke. Znači, sad ću potpuno da karikiram, ali da postignem poentu. To je kada pitate da li low cost avio kompanije imaju pravo da vrše uštedu na račun tehničkih provera bezvrednosti aviona. Radi bolje prodaje. Znači, oni povećavaju prodaju i promet uštedom na nekim drugim stvarima, ne suštinskim, zato što su posljedice ozbiljne. Ovdje su posljedice ozbiljne i dozvoljavamo sada sebi, naučnici, naučni novinari, da pravimo neke propuste, jer ne kapiramo koliko, jer mislim da ljudima nije u glavi koliki je ulog u pitanju što se tiče naučne pismenosti i naučne obrazovanosti društva. Ne zbog toga da bi vi znali koliko papira da onekle na kraju treba da upakujete nešto da biste znali ko je napisao na Driniću u prijav. Već za druge odluke i druge stvari u životu koje ćete raditi, gdje će vam to kritičko razmišljanje biti fundamentalno. Kakvo društvo želite? Ko će vam biti predsjednik? Šta će se učiti u školi? Oće teorija evolucije? Oće religija? Šta će? Oće kreacionizam?
Znači, kad onda stave pred vas neki izbor i neke stvari treba da date odgovore, poslanici, ljudi, ako je neki cenzus, mislim, ako je bilo šta, znači, vi morate da imate, morate na edukovan način da pristupite tim izborima i tim informacijama, a to ćete postići jedino ako imate to nešto što vam u stvari nauka i kroz obrazovanje, taj naučni deo, ako vas to naučimo, i mi iz obrazovnog sistema i medija ako zauzmu odgovoran stav prema tome. Mislim da je odgovornost velika, mislim da se suviše olako shvata kao jedna tamo neka leva malo čitana rubrika. Ok, neka bude malo čitana, neka bude ovo lišna vest, ali ne bude tačna, mislim, nek ne bude manipulacija, nek bude naučno korektna, mislim, samo to. Hvala. I ja bih sad dao reč publici, nadam se da ste zaintrigirani svima o čemu smo govorili, možda smo malo odužili. Izvolite, pitanja. Tamo. Dobro večer svima, ja sam Ivana Horvat, dolazim iz Centra za promociju nauke, pa čisto samo da, ovaj, kažem, situacija nije baš toliko beznadežna. Jeste da je mlado naučno novinarstvo kod nas, ali ipak postoji. Pravimo neke prve korake, imamo čak i to nešto što se zove kolokvijum naučnog novinarstva, na koji pozivamo naučnike koji žele da pišu ili novinare koji smatraju da im nedostaje određena znanja da bi, ovaj, da bi pisali dobro o nauci. Međutim, situacija jeste nezgodna. Super mi je što ste spomenuli uopšte istraživačko naučno novinarstvo. Vrlo je retko i u svetu to kvalitetno. A zato su neophodni neki skillovi koje onako treba dosta dugo učiti. Ali prosto ne, mislim da onako i formiramo te neke prve generacije naučnih novinara, mislim da će situacija sigurno biti bolja u nekom narednom periodu. I hvala Oliveru na svim tribinama na kojima je bio. Oliver je zaista jedan od retkih beogradskih psihologa koji se uvek odaziva, iako ga stavljamo u te nezahvalne pozicije da priča o svemu i svačemu. Toliko od mene. Hvala. Hvala Ivana. Mogu ja sad? Možete. Izvoli. Dok se publika ne okuraži da postavi pitanje. Hvala vam pre svega svima što ste govorili. Nije stvar da li se slažem ili ne slažem sa većinom što ste rekli, ima tu novih momenata, ima nekih momenata koje znamo, ali nešto što mi nedostaje u celoj priči je zapravo, sad ću malo da vam srušim, nedostaje mi priča o poziciji iz koje nastupaju i naučnici i novinari. Dakle, ovde imam osjećaj da se nauka u vašoj priči izdigla na jedan pijedestal koji možda zaslužuje, možda ne zaslužuje, ali da se nije uvažio kontekst iz koje polaze ljudi koji se bave i naukom i medijima. Dakle, moje pitanje je danas, 2015. godine, ako uvažimo ovaj kontekst Srbije i post-Jugoslavije, na primer, pa ne moramo ići sad u svet, moje pitanje je koliko zapravo su ti, pre svega ovde, dosta kritike išlo novinarima, da su onako lenji, da naprave gluposti, svinjarije i tako dalje, koliko su oni zapravo u poziciji da mogu kvalitetno se bave naukom i koliko su naučnici u isto vreme takođe oni koji mogu sa svoje pozicije naučnika da dele znanje. Dakle, moje pitanje je, kako da vam kažem, ne bih tako olako kritikovao negativno i novinare, pre svega i naučnike, uvažio bih kontekst u kom oni rade. Dakle, njihovu poziciju, njihova radna prava, njihovu borbu za egzistenciju, bez da je pravdam njihove greške. Ali mislim da je to danas malo nedostajalo da se spomene. Dakle, šta je prekarnost u radu jednog naučnika, šta je prekarnost u radu jednog novinara, kako smo mi došli danas do pozicija da radimo po 18 sati dnevno, da poslodavac ima jako mnogo prava, radnik ima sve manje prava. Dakle, to samo malo da možda reflektujete na tu temu svi vi koji dolazite iz znanosti.
ništa, hvala zaista za to, da ne ispadne stvarno da smo napali medije. Ja sam par puta i Tijana je u stvari počela to da dobar deo odgovornosti leži na nama kao naučnicima. I hvala Ivani za ovo, ali verovatno neću da učestvujem na onoj tribini, sve jedno. Šalim se, možda i hoću. Ako Žarko ne bude hteo. Dakle, šta sam hteo, mada bi on stvarno bio dobar sagovornik za to, bez šale. Jeste dobar deo odgovornosti tu na nama, jer mi zaista, malo pre sam pomenuo, dakle, imate ili ljude koji su primljeni da sve znaju, ili imate ljude koji su prihvate to na fakultetu kao, znaš ovo, to znaš dobro, nemoj pričaš ništa što ne razumeš, i onda u stvari kao da imamo dve ekstremne grupe, ono, ili da izvinite na izrazu, bimodalnu distribuciju, znači imamo neke koji ono, sve znaju, neke koje ništa ne znaju, i kao da nedostaje taj deo neki šta mogu da pričam, a da budem i dalje naučno precizan i dovoljno određen i da prenesem ljudima nešto što možda nisu znali ili možda tako da ih zabavim malo šta god. Dakle, da ne pričam gluposti. Tako da to jeste deo koji verovatno nedostaje i obrazovanju naučnika ili to, ne znam šta je razlog tome. A sa druge strane, slažem se da ovo u medijima, mislim, to je sad ono, tako posao, pa svi rade, ali ovo što Tijana rekla, vi možete kažete i nauka je posao i tu imate pritisak za objavljivanjem, pa i dalje nije u redu kad neko objavi lažire rezultate. Dakle, i za to se gube doktorati i trebalo bi možda i češće da se gube. Dakle, imate recimo čoveka, nekog holandskog psihologa, našeg kolegu Stapela, koji, dakle, čovjek je lažirao gomilu svojih, sad ne znate šta je, tu se sve lažirao, čak i naš kolega ga je citirao u nekom, pošto se delimično bavio percepcijom, pa se čovjek u dilemi kaže, ja moram da brišem sa tu referencu iz rada, ne znam šta je. A Stapel ne samo da je sve lažirao, pa izgubio doktorat i posao, nego je onda napisao knjigu kako sam lažirao. I sad zarađuju od toga, prodaje te knjige, jel tako? A, znači, mislim da jeste u redu uzeti u obzir kontekst. Možete kažeti nastavnici imaju male plate u školama, ali to ne znači da treba šikaniraju decu. Znači, to ne znači da treba baš da ništa ne rade. Znam sjajne nastavnike koji dalje imaju male plate i sjajne rezultate postižu. A pomenuli smo PISA istraživanje. Mi jesmo loši na tom PISA istraživanju. Ali imate nekoliko gimnazija u Srbiji koje ubijaju. Mogu da se takmiče sa svim evropskim gimnazijama. Ne znam, pre par godina, ja sad ne znam najnovije rezultate, sad svi čekajte da čujete koje su, jel da? Zaboravio sam, izvin. Znam. Smo i dalje u testiranju, znam da smo, nismo platili nešto, pa smo... Eto, sad ću da pričam 3 sata. Ispali smo, nema veze, to prethodno ministarstvo je, nema pojma, nije potpisalo neki ugovor i zakasnili smo, ispali smo. Uradit ćemo ove godine na ovo ruke, ja više ne radim tu, ali kolege s instituta će uraditi, mi to zovemo fake PISA, znači lažnu PISA. Zašto? Da bismo čisto držali korak, imat ćemo nešto od podataka. Ali eto, nezgodno ti je pitanje. Ali recimo, znam, evo, zaista ima puno gimnazija, ne bih da setim, ono čega pamtim, recimo da jedna gimnazija iz Niša i iz Čačka su stvarno sjajne gimnazije. Potpuno onako neverovatno rade ljudi. Ono što su se mi iznenadili jeste što već 10 godina niko iz ministarstva nije uzdao da tim gimnazijama poveća budžet, da im da nagrade. Jer imate podatak da ti ljudi dobro uče deca. E isto tako mislim da novinari, ma koliko radili, mogu da napišu nešto ono, naučnici iz, ne znam, Novog Sada otkrili lek za sidu na Marsu. Na Marsu prevencija side, 100%. Dakle, ne mora baš tako, glupo je, šalim se, ne shvati neko ozbiljno, tako piše. Ali mogu da, tako da prihvate ovo što su uradili. Ljudi to nekad rade. Ja mislim da su ovakve tribine su pozitivna stvar. Tribine koje radi Centar za promociju nauke, elementi koji izlaze. Dakle, ima puno pozitivnih primjera. Nije da sad sve crno i to slo. Zato hvala za ovo pitanje, jer u stvari da ne ispadne samo. Mi pričamo malo neke negativne strane, tako da
Ima, mislim, to je kako PISA ima loše rezultate. Ima škola u Srbiji nastavnika koji su sjajni, zaista, mislim, tu dio takmičenja, tako. Samo što su to pojedinci, tako. Sistem nešto škripi, ali ima sjajnih primjera. Hvala. Kratko, samo treba uzeti kontekst u obzir. Naravno, naravno da i mi s jedne strane crtamo mračniju, a s druge strane previše lepu sliku, jel, onome. I s druge strane, naravno da u nauci postoje naučne prevere, lažne rezultati i tako dalje. Sujete, zavisti, ono, podmetanje nogu i sve ostalo. Ali je, s druge strane, nauka nam je ta koja će nam objasniti i taj kapitalizam u kojem se dešava pojava prekarijata društvene nauke, a prirodne nauke će nam objasniti ljudsku prirodu koja je sklona toj vrsti ili zašto smo onda gramzivi, sebični, zbog čega pokušavamo da, ne znam, da skrenemo, da ućerimo više u takvim društvenim okolnostima u kojima jesmo. Dakle, slažem se, nije neke stvari... Za neke stvari postoje za čistu prevaru ili za čistu obmanu u novinarskom tekstu i tako dalje. Bilo svesnu, bilo nesvesnu, jel? Dakle, neko zaista možda ne zna pa će kao nauku da predstavi sve te lekove svaki iz nedelje u nedelju ili iz dana u dan, pa će čitaoci prvo da ribaju jabuke, onda da, ne znam, jedu korenje, onda da ne znam šta da radi, jel? Pošto je svaki dan drugačija vest u vezi sa tim. Dakle, to je neznanje. Neko će, naravno, iz čiste malicioznosti da bi prodao neku stvar bolje da objavi tu vrstu. Dakle, da, i novine se finansiraju na taj način. Nešto što deluje kao neutralni članak, toga je sve više, zapravo predstavlja implicitnu reklamu za određeni proizvod koja se nalazi 5 stranica kasnije i tako dalje. Dakle, svega lošeg tu ima, prosto nema vremena da o tome i ima svega i svačega u nauci. Ali s jedne strane, tog tipa su provalili. Jel? Dakle, nauka je jedan od retkih sistema koji ima tu vrstu snage da sam sebe popravlja gradualno. Jel? I to je opet nešto na čemu joj treba odati priznanje, zbog čega se toliko ne scijentistički, ne slepo, ali nekako opet racionalno držimo tih nekih postulata, koliko god je to moguće, ili ih barem posmatramo kao neku vrstu ideala ka kojem treba da težimo ili se barem ugledamo na njega u nekim aspektima, čak i u našem svakodnevnom životu ili u pristupanju onome što gledamo televiziji, onome što čitamo i tako dalje, tom nekom naučnom metodu, bez naravno neke idolatrije ili scijentizma u lošem smislu. Ja? Hvala, Aleksi. Još pitanja? Ruka tamo. Ja sam Pera. Imam jedno pitanje. Znam te, Tero, kao zlu paru. Vezano za ove, recimo, sajtove koji generišu radove u svega nekoliko sekundi, a ti radovi imaju pomalo biologije, pomalo računarstva, pomalo matematike i na taj način su napisani da to u principu niko ne može da čita. A što je najgore od svega, sami ti sajtovi koji generišu radove, otvoreno kažu, mi smo prevarantski sajtovi koji generišemo radove, ali ovde su objavljeni ti radovi. Kako se boriti protiv toga za 10 godina? Ja bih samo dodao još jednu stvar. Postoji još u društvenim naukama, postoji isto svesno, ne znam, za jebanski sajt koji se čini mi se zove Postmodern Generator, koji vam generiše čitav rad pisan u postmodernističkom. Dakle, Lakanovsko-Bartovska teorija o hermeneutici, nemam pojma čega, reči koje zajedno ne znači ništa, koje je potpuno random. Sklapa reči, jel? Tako da ima toga, ali ovo za sprdnju, a ne za... Mada neki studenti možda uzimaju te radove i predaju ih kao takve i svojim profesorima društvenih nauka negde napolju. Prepustio bih odgovor kako se boriti protiv toga nekom drugom. Pa ću ti mi dati mikrofon. Dakle, jedan od primera borbe jeste upravo transparentnost toga, dakle, postoji prevarantski smo, a drugi način borbe je, pošto ja uredništvo jednog časopisa naše koji je na međunarodnim listama. Mi smo dobili skoro rad, ja sam ga poslao recenzentima i oba recenzenta su ga odbila. Čim su ga odbili, poslao sam odgovor autorima da kao, eto, odbija se rad, puno komentara, žao mi je, možda će da ga poprave i tako. I čim sam poslao rad, dobio sam povratnu informaciju da se oni izvinjavaju i da im je drago što smo mi opravdali svoju reputaciju, da oni nisu autori, nego da su oni kuća koja proverava časopise.
Dakle, imate i takve stvari, dakle, šalju namerno napravljene radove koji nisu baš random generatori, dakle, onako, neko je to pažljivo spakovo, ali se vidi da su onako podaci čudni, neobični, da su neki čak iz udžbenika vađeni. I mislim da je postojanje takvih kuća zaista dobro, jer onda gase časopise koji objavljuju takve rade. Mislim da ih treba biti, da treba da ih bude više, prosto to je, da se češće dešavaju takve stvari, da eventualno se ponavlja tako u časopisu, eto, iz ličnog iskustva. Prvi put sam čuo, nisam znao da postoje takve kuće, revizori neki za naučne radove. Da, pa ok, ti sajtovi, ne možete ih ugasiti, u principu oni nisu radili ništa loše, oni su napisali disclaimer i to je potpuno ok. Ali to pokazuje da ni nauka nije spašena, što kažemo, ni nauka ima svojih problema i to je tačno, mislim, to vidimo sada i sa problema plagijata, doktorata, predatorskih časopisa, naravno, ok, mislim, to, baš zbog toga što smo ljudi, tako što nekako da je nešto iracionalno, tako, mislim, uvijek ćete naći te probleme, ali da, odgovornost je na nama, odgovornost tu jeste na tim časopisima, na editorima, na recenzentima, da dobro rade svoj posao, znači to što takvi radovi prolaze, to pokazuje da ti neki ljudi ne rade dobro svoj posao. Mislim, toga imate u svim sferama. Mislim, taj jedan random generator tih radova za computer science je napravljen zato što su znali ljudi u Americi, zato što su bila neka velika konferencija, negde u Kaliforniji se redovno održavala svake godine i ljudi iz te oblasti su primetili da se toliko omasovila sa toliko velikim kotizacijama za učešće, a da su počeli da prolaze potpuno neki loši radovi, da su oborili kriterijume i da je potpuno postalo komercijalno i ljudi su, baš pošto je njihova oblast, napisali random generator radova iz computer science-a, random generisali jedan takav rad, poslali ga na tu konferenciju koji bio im je prihvaćen. I onda su izložili i rekli, ljudi, znači, pali ste test. I raskrinkali. Tako da, dogod nije cijela zajednica korumpirana, ima nade, ima svoj internal check, onako, pojavio se neke kompanije koje to kontrolišu. Tako da, za sad u nauci su to i dalje mali procenti, dalje su to izolovani slučajevi. Tako da, polako sistem se sam bori protiv se, dobije temperaturu, pa se izleči. Imamo pitanje ovde. Imam utisak da ste sve vreme razgovora imali prećutnu pretpostavku da je odnos prema nauci u medijima, javnosti, i, dakle, šire ovako u Srbiji, posledica nemara ili neobrazovanja. Da li dopuštate scenariju da je cela ta stvar u stvari sa predumišljena? Jer motiv je jasan, samo obrazovan čovjek može da poželi da bude slobodan, odnosno prosvećen čovjek. A to možemo i da posumnjamo zato što tih dokaza ima na sve strane. Recimo, Dubravka Stojanović ima fantastičnu analizu udžbenika za istoriju u osnovnim i srednjim školama. Sa primjerima, recimo kako je u jurišu srpska pešadija brža od francuske konjice. Ili recimo početak fizike za šesti razred osnovne 2015. ima onu Ivanovićevu floskulu, materija sve što postoji, materija se deli na substanciju i fizičko polje, mislim, to je prvo stan na koji nailazi jedan šestak. To je taj Ivanović koji je u prvom izdanju opšte fizike odlučio se ne bavi specijalnom teorijom relativnosti zato što nije u skladu sa dijalektičkim materializmom. Dakle, u kojoj meri mislite, ovo je dakle primer sa samog izvora, iz udžbenika, ne iz neke žute štampe priča o nauci. I ako je to istina, kako onda nastupiti? Hvala na pitanju. Možda je lekcija da priča o dijalektičkom materializmu.
Znate kako, ako nije u stvaru sa gledajućim materializmom, pa ne može da bude, mislim, tu gde je mesto, nemojmo se zajebavati. Šalim se, naravno. Kratko samo, ja ne mislim ni da je situacija o kojoj radimo proizvod neobrazovanosti ili neznanja i tako dalje, ali ne mislim da je stvar predumišljaja. Prosto, kako da kažem, bogata društva imaju bogatu nauku i bogatu kritičku javnost, siromašna društva pokušavaju da uhvate korak ili da uhvate neku krivinu, švercuju se u autobusu. Jel? Dakle, sigurno ima neke zle namere i određenih, mislim, sama činjenica da je priča o, nemam pojma, smanjivanju štednji ili to, merama štednje krenula od nauke, instituta i tako dalje, jeste nešto što one spokojava i možda može da upozori, ali ja bih uvek bio sklon tome da pronađem neke, šta ja znam, probleme u nama samima češće nego u nekoj vrsti zavere od ozgoja. No? Evo, ja bih samo dodao isto na to, ja isto retko kad mislim da su to neki orkestrirani pokušaji, jer mislim da im prosto ne trebaju. Dakle, mislim da je dovoljno ovo što je Aleksej pomenuo, neko opšte stanje, i mislim da mi njima prosto nismo dovoljno zanimljivi za manipulaciju. Da manipulacije postoje, one postoje. Mislim, ne bi se gasili tonovi na otvaranju mostova. Ne, znači, prosto ne bi mene sekli na RTS-u svaki put kad pomenem slovo V. Dakle, uradio sam to više puta, postalo mi zanimljivo, moram priznati. Dakle, i nijednom ništa se ne pusti. Dakle, potpune gluposti, mislim, to šta je ovo, neki tamo Olive pominje veliko V. Mislim, to je prosto, i ne pusti se nikad. Dakle, te manipulacije naravno postoje, i postoje svuda, to je, ali ja mislim da namerno isključivanje nauke, prosto treba vam neki toliki mastermind koji ni ovaj nije, dakle, i toliku snagu da ima, da kontroliše toliki broj faktora i ljudi, da mislim da prosto ne bi mogao. A iz druge strane, da kažem što Aleksej pomenuo, mislim da prosto im nije im potrebno, dovoljno je da rade druge stvari. To je kao ona priča sa turbo folkom, eto, kao Slova Milošević izmislio turbo folk da bi ljudi, nemam pojma, ne bi videli koliko im je problem. Mislim, nije, imam pametnija posla nego da on i Mira Marković verovatno sede u nekom stanu i, mislim, komponuju verovatno, ne, tamo, 200 na sat ili šta je već bilo, jel? Dakle, ne želim da karikiram, vaše pitanje je i legitimno i suvislo i kritički orijentisano, samo mislim da smo, da, baš to, isuviše mali i nebitni. Na kraju krajeva dovoljno vam je to što je sistem postavljen ne nužno naopako, nego prosto, eto, siromašan je, ne znam, mali smo, mala je ta zajednica, mala je na kraju krajeva i nivo obrazovanja i tako dalje i tako dalje. Dakle, uzmite te sastojke kao onu neku primordijalnu supu i stvari koje se dešavaju će se krenuti da se dešavaju same, jer u našim lobanjama imamo te mehanizme koje će učiniti da se ponašamo na određene načine u jednom takvom okruženju. Jel? Dakle, nije vam potrebna neka vrsta velike namere ili predumišljaja. To je naravno samo moj stav, možda nas demantuju kada se otvore, ne znam, tamo dosije i tajnih službi, jel? Pa vidimo da je ta soba sa Ivanom Gavrilovićem i ostalima zaista postojala. Hvala. Ima još pitanje? Ima još jedno pitanje, samo da Turbo Folk je 82. nastao, tako da su Milošević i Miro od 87. pisali stihove, dakle 5 godine pre toga. Evo, ja opet nemam pitanja, opet imam prosto komentar ili želim da dodam. Dakle, nauka definitivno nije dovoljno zastupljena u medijima iz mnogo razloga. Imali smo slučaj danas da je predstavnik jednih medija tabloidnih zapravo poželeo da uključi nauku u svoj, ne bih da spominjem koji tačno, ne znam da li će to da se realizuje, pa čisto da ne ureknemo šanse, ali eto, kao, možda se budi svest u tom smislu. Na primjer, njihov je problem što nemaju koga da im piše. Treba im velika pomoć. Za početak bi možda čak preuzimali sadržaje sa našeg sajta. Hoću samo da kažem da ja dolazim iz prirodnih nauka, ja sam bivši Tijanin student, završila sam astronomiju i dosta mi je teško nekada pišem o društvenim naukama ili da pišem o medicini ili biohemiji. Prosto zahteva ogroman trud u svu moju dobru volju da nešto dobro razumem i da budem precizna.
sva sreća, pa mi u našoj instituciji prosto imamo i hemičare i biologe, pa imam koga da pitam da mi pojasni nešto ili prosto da to prođe neku kontrolu koja je zaista nekad neophodna. Još jedan samo komentar. Dakle, postoji to nerazumevanje medija da zapravo više prihvate nauku, da posvete neku rubriku tome, ali pre tri dana sam se vratila s konferencije iz Španije koja je bio cilj da zapravo se nauči zajednica i nauči novinari spoje i da se radi na rešavanju tog problema, da vidimo gde stvari škripe, šta ne valja. I zapravo ideja je bila super, međutim, kada smo došli tamo, shvatili smo koliko zapravo nerazumevanje vlada između s jedne i s druge strane i svaka onako kategorički uzima nekakve stavove. Prosto postoji ogromno nerazumevanje. Banalan primer kako naslov treba da izgleda. Dakle, kako naslov nekog naučno-popularnog članka ili nekog osvrta u dnevnim novinama treba da izgleda. Dakle, to su onako žustre rasprave. Tako da, prosto mislim, treba da radimo zajedničkim nekim snagama. Naučnih novinara u Srbiji jako malo, ali kao što rekao, bit će nas više, ja se nadam. Tako da, eto, svako ko može nekako doprinese, to je super i ova tribina je svakako jedan korek ka tome. I naslovi naučnih radova sve više i više izgledaju kao novinski naslovi, ako se ne varam, i pokušavaju da budu što popularniji ili primamljiviji za oko, što je okej, što mislim da je prilično dobro. Tako da, eto, jedan korak, neka naslovi budu približavanje, a onda šta unutra piše, vidjet ćemo. Naravno, sad moderator, ako neko... Ukoliko nema više pitanja... Ima još pitanja. Ja bih da vam se zahvalim... Ja želim da vam se zahvalim što ste došli večeras. Drago mi je da smo otvorili ovaj prostor za diskusiju između naučne zajednice i između publike. I pozivamo vas da nam se pridružite na 4 tribine koje planiramo do kraja godine, koje će se baviti zapravo temama genetske modifikacije, alternativne medicine, astrologije i DSM-a, to jest dijagnostike mentalnih bolesti. To su tribine koje planiramo do kraja godine. Naravno, bit ćete obavešteni kroz medije, kroz Facebook event. I hvala vam još jednom i hvala našim gostima. Hvala gostima.